taj veliki ego koji on poseduje i to što svi moraju da ga zovu mister i da mu idu niz dlaku, mislim da to nije dobro za njega. Očigledno je bilo problema na relaciji selektor i neki igrači, pa to se sada vidi, vidite da se puno igrača ne odaziva. Mislim da je trebao više da zaštiti igrače i da preuze malo odgovornosti na sebe i nikomu to ne bi zamerio. E, imali ste prilike da vidite deo intervjua koji je autor Sportlajta Igor Miklja uradio sa dojučerašnjim generalnim sekretarom Fudbalskog saveza Srbije Jovanom Šurbatovićem. Ko gubi ima pravo da se ljuti. Da li možemo tako da okarakterišemo ove Šurbatovićeve reči? Igor Miklja s nama, dobro jutro. Hvala ti što si i ovog ponedeljka tu. Govorili ste o svemu, o Pixijevoj plati, premijama, ali ste se osvrnuli i na sve ono što se ticalo i Šurbatovićevih primanja. Da, odgovaraju na sva pitanja, moram da priznam. Vidim da u komentarima ljudima smeta kao zašto on to sad iznosi, zašto to ranije nije govorio i slično, ali ja mislim da je mnogo bitnije šta je rečeno. A mi smo do sada mogli da nagađamo da na osnovu nekih kolovarskih priča izlačimo zaključke rešavanjima u Fudbalskom savezu. Sada smo imali čoveka koji je bio prvi operativac, znači direktno, znači u srži tog sistema, potvrdu nekih stvari koje nisu ni malo ohrabrujuće kada je fudbal u pitanju. To je da je on bio nezadovoljan politikom koji je vodio savez, anomalijama koje je ovako usmerio na neverovatan niz nameštenih utakmica koje stižu od UEFA kao dojave. Mislim, to je stvarno još tragičnije da nam neko s polja daje informacije šta se dešava, nesposobnost saveza da to reši, što utiče na kvalitet i uopšte interes javnosti za tu igru. Zatim to covlašće koje je jasno apostrofirao da je postojalo u Savezu, na jednoj strani Nedimović, na drugoj Pixi, na trećoj Džajić, pretpostavljam, ili on, ne znam tačno, uglavnom, da imamo znači, jedan Savez gde se ne zna ko tačno odlučuje i donosi odluke, da su često odluke nametane telefonskim pozivima, što gotovo značilo, iako znamo da rekao je da Fudbalski Savez isto tako nije nezavistan, što je nešto što je protivno svim pravilima UEFA, da on funkcioniše mimo uticaja, pogotovo politike. I ono što je takođe bitno, da mu je smetalo to nepreuzimanje odgovornosti. On jeste taj koji je vodio taj tehnički deo, dao je ostavku, nije smenjen među vremenu, ali da za loše rezultate niko ne preuzima odgovornost i da, što je još dodatno zabrinjavajuće, ajde da ne mrčimo toliko, ali tako je šta da radimo, gde je vrlo jasno ukazao da ovi igrači koji nisu došli na ove dve utakmice Lige nacija protiv Španije i Danske, Sergej Milinković, Aleksandar Mitrović, Dušan Vlahović, bilo ih još tu, da praktično bojkotuju reprezentaciju. Dakle, jesu bojkotovali. To je ono što je Stojković rekao, nije siguran. Ja pričam šta je on rekao i kako to izgleda. Ostalo jer je Mitrović i Sergej su igrali utakmicu i pred reprezentativno okupljanje i odmah nakon. Tako da, i sad ja moram da postavim ipak to pitanje koje se najčešće našlo upravo ispod ovog rila na društvenim mrežama i na Instagramu. Zašto sve o svemu tek sada? Da li je svojim učešćem u tome davao legitimitet upravo takvom sistemu koji sada kritikuje? Pa ja sam u više navrata postavio to pitanje kada je upravo naveo da je nezadovoljan politikom vođenja Saveza, anomalijama i nepreuzimanjem odgovornosti. Pa rekao sam i ti si deo tih anomalija odgovornosti i kreiranja politike gde sad ne bi sad sedeo u njegovoj stolici. On je to obrazložio da je on kao generalni sekretar neko ko sprovodi utvrđenu politiku Saveza koju je utvrđio izvršni odbor za nezavisnog gledalca i da nije donosilac odluka. Eto, to je. Ali kažem, najbitnije je šta je rečeno, a ne bitno i ko je rekao. E, baš si mi dao dobar šlagvort za ono što je Novak Đoković rekao po završetku vikenda koji je obeležio Davis Cup. Kaže, klupski tenis je umro, on je naveo šta je klub Partizan značio njemu u vreme njegovog stasavanja, a kako danas to uopšte ne postoji. Koja je to cena može da bude plaćena zbog toga? Pa jeste apsurdno da u eri neverovatnih uspeha koji su već više nego decenijski, ne samo njegovog, već i ranije Ane Ivanović i Jelena Janković, je došlo do toga da, po mojim informacijama koje mi daju ljudi koji se bave tenisom, teško je danas iskupiti decu da odigraju kvalitetan turnir, a gotovo nemoguće organizovati klupsko prvenstvo i držati u životu te klubove.
Novak je ukazao da to jeste problem, jer odatle se razvijaju igrači, odatle je neka ta početna baza. Svi su oni krenuli iz nekih klubova, kao i on, što jako i s ponosom naglašava da je stasao u teniskom klubu Partizan u tim godinama. Ali nekako dolazimo i do nekog, ajde možda da kažem, komičnog zapleta gde najbolje pita mog prijatelja i svog strica Gordana Đokovića, koji je u Teniskom savezu, gde bi, ako već... Šta može da preuzme po tom pitanju? Ima direktan kontakt, to hoću vam kažem. Dobro, hvala ti na tom podsjećanju. Hvala ti, Igore. Vidimo se ponovo sljedećeg ponedeljka. Sportskih tema nikada dosta.